Dobar dan i dobrodošli na kanal Biljina radionica. U današnjem videu pravim jedan fenjer od ramova za fotografije. Ostanite do kraja uz video i pogledajte šta ja to radim. Ovdje imam štapiće drvene koje ja zovem inače doktorske štapići. Slažem ih u dva reda, donji red 7 štapića i gornji red 7 štapića. Lepim ih silikonskim vrućim lepkom i od njih pravim postolje za fenjer. Ovo postolje bojim crnom akrilom bojom sa obe strane. Ona se jako brzo suši. Boju nanosim sunđerom. Od ovakva četiri rama koje sam kupila za neke smešne novce pravim fenjer. Lepim staklo u okvir silikonskim lepkom i postupak važi za sva četiri rama. Sljedeći korak je da malo dekorišem ovu staklenu površinu, lepim šablon i nanosim akrilni kit koji se također brzo suši, nanosim špaklicom i postupak se radi na sva četiri stakla ovog rama, ovih ramova. Sljedeći korak je spajanje ova četiri rama. Idemo prvo 2 i 2 zalepim, pa zatim 2 i 2 i onda zalepimo sva četiri. Sve se radi vrućim silikonskim lepkom. Ako se niste prijavili na kanal, prijavite se, šerujte, komentarišite, lajkujte i pomozite rad kanala, a meni to veoma znači. Spojila sam sva četiri rama i dobili smo znači još jednu celinu. Postupak izrade ovog fenjera je veoma brz, samo naravno da imate volju, želju i malo nekog materijala kod kuće. Thank you.
spajam osnovu sa gornjim delom fenjera. I fenjer je malte ne gotov. Ja ću ga svakako malo dekorisati veštačkim cvećem. Vi ostanite uz kanal Biljina radionica. Ako niste se prijavili, prijavite se. Podržite moj kanal. Komentarišite, lajkujte i da se zajedno družimo. Znate da ja odgovaram na sve vaše komentare i sugestije. Izrada samog fenjera je veoma brza, za nekih pa malte ne pola sata bude bukvalno sve gotovo sa sušenjem, sa lepljenjem, sa možda čak nekim mučenjem kad nešto ne ide kako treba. Uglavnom, ovaj fenjer me je koštao nekih 180-200 dinara jer sam jako jeftino platila ove ramove. I naravno plus sve ovo ostalo sam imala, tako da je veoma jeftino. Fenjer ovako izgleda, vrlo je simpatičan, čvrst. U donju osnovu sam stavila ovu čipku da bih mogla da stavim sveću. I to je vrlo ovako dekorativno, kontrast bela i crna, vrlo je simpatično. A sljedeća varijanta je mali kamenčići. Obluci i to je vrlo simpatično, čak mi je to sigurnije ako se sveća topi, da se topi na kamen, ne da se topi na donju osnovu. Vi ostanite do kraja uz video, ja vas puno pozdravljam do nekog sljedećeg videa, budite kreativni, pozdravlja vas vaša Bilja.